Miloša Nikolića, zvanog Sviki, poreklom iz Svilajnca. Mogu reći, znam ga dobri preko 10 godina, jer kao klinci, kad smo bili preškolskog uzrasta, trkali smo se na 100 metara, to je bila olimpijada za klince i tada smo se prvi put upoznali, doduše to je bilo prvenstvo kao Srbije. Pobedio me na 100 metara, to sam upamtio, ali nemam veze. I danas dan posle toga družimo se, posle toga otišli smo u Partizan zajedno, živeli zajedno 5 godina, družimo se i tako. Nadam se da ćemo ostati za ovaj dobar drugar. Postoji jedna priča koju bi volao da podeliš sa mnom? Pa da, to je jedna vrlo lepa priča za mene, to je kako sam ja uopšte došao u Partizan. Kada sam bio klinac tih nekih 11-12 godina, ja sam igrao u Građanskom, tamo kod trenera Dragana Resavca, trenirali su mnoge dečaci, tu je bio i Aleksandar Tasic, moj dobar drugar iz Svilajnca. On je tada već prešao u Partizan da trenira i pošto igrom slučaja nama je bio, pošto tamo su po generacijama su treneri, igrom slučaja moja generacija 8-9 i 8-8 je bio isti trener. I njima je falio igrač na mojoj poziciji, taj trener ga Igor Spasic ga je pitao ko je li ima neki samo iz svog kraja da igra tu poziciju, da dođe čisto da proba, on je predložio mene. I tako sam uopšte ja i došao u Partizan. Ja sam njemu mnogo zahvalan na tome, jer stvarno da on to nije učinio, ko zna gde bi bio sad. I zaista bih želao da mu se ovom prilikom zahvalim.